Ne, Lidija, kaži. Šta, zajedno su bili? Aha. Zadržat će bebu, tako su odlučili. Pa dobro. Pa, mislim, mene to ne zanima šta... Pa njegov ako nema nikad kući. Ne zanima me ni on, ni njegova buduća deca, ni njegova buduća žena. Apsolutno me to ne interesuje, stvarno. Ajde, u guži se, sad čujemo se, važi. Ćao, ćao. Šta ti je? Prete mi. Ko ti preti? Pa ovi što sam radio prilog o njima. Zelenaši. Pa zovi bre policiju. Kakva policija? Vidiš da su dete kidnapovali. I ti si našao kome prilog da praviš. Pa krenulo me s crnim pa sam dao gas. Pa ti sad malo koči, maco. Kasno, neve. Da li ću opet da se navučem? Nećeš bre, to ti sve od stresa, opet ćeš da ostaviš. Pakao, Nevena. Ja mislim da ću sad da menjam posao zbog ovoga. Zezaš me. Pa ne. Mislim, stavljam glavu u torbu, razumeš? I to za male pare. A za čije babe zdravlje? Hej! Pa je. Hoćeš dim? Aha. Ljubav u sedmoj kući. Ne. Gde si ti do sad? Evo vidi, pistaći i kikiriki za ove pivopije. Konačno da se neko seti. Nemamo više ništa, menadžerku boli ovo. Mi smo joj zadnja rupa ne svirali. Peđa Debojić Leo. Ej, ti si naš heroj, čoveče. Poslednji junak u slobodnom novinarstvu. Pa jeste, baš ću da budem poslednji. Hrabrost se životom plaća. Da, znaš, upravo si. Evo, prošle nedelje su ukokali novinara, a ti tako hrabro i neustrašivo nastavljaš dalje. Ja ti se divim. Ne, stvarno, evo popi nešto na moj račun, molim te, šta ćeš popiješ? Ceđenu pomoranđu. Naranđasti sok. A naš Api ide na godišnjicu mature, 30 godina, je li tako? Okruglo. Ili se kaže ravno, nikako da pamtim. Pa nebitno, ali nekako mi deluješ baš iskusno, Čikazoki. Da ti kažem nešto, Čikazaki. Prvo, u dupe me coki, znaš. Aha, smešno. A drugo, najvažnije je kako se osjećaš ovdje. To je važno. Ja se osjećam kao da će metak da mi prođe kroz srce, pa će neko drugi o meni da pravi prilog. Ma ne, niko više neće se baviti tim temama, ugasit će vas potpuno. Aj nemoj da mračite više, šta vam je od jutros? Dajte neke vedrije teme, nešto lepo da pričamo. Šta ćeš da obučeš? Pojma nema, nisam odlučio. Pa verovatno vesele 80. stil. Stvarno? Pa pazi, u odnosu na ovu današnjicu, na današnji stil, one su bile urnebesno vesele. Dakle, retro, mislim outfit. Da mi je to da vidim. Pa dobro, evo vidi, ja ću se spremim, doći ću ovde popijem pivo i da mi kažete kako da me isčekirate, može? Super. Ajde. A jesi spremio ugovoranciju i to? Na što misliš? Pa ono gde si bio, šta si radio? Šta si postigao u životu? Šta si hteo, nisi mogao? I to treba. Pa to je glavno. Da. Da. Ono, znaš kao, ja imam firmu, imam auto, imam stan, imam čamac, imam jednu ženu, drugu ženu, jedan stan, drugi stan. Vinograd. Vinograd? Pa ja nemam tu ništa da kažem, šta? Kako nemaš? Pa ja bih znao svašta o svom životu da kažem. Ali ona mi je skromna. Pa jeste, ja sam čovjek običan, nisam kao Leo.
Ej, nisi čuo, neću više da se bavim svojim poslom, da znaš. Pa što, pa ti si majstor svog posla. Od sada ću da budem samo neki life coach, da gledam u natalne karte, u šolju, možda čak i dlan, to su pare. A, pa šteta, pa sad si ušao u legendu, pa kako to? Pa tako, čika Zoki, zato što mi je život mio. U dupe me, Coki, živ mi bio.